I pozdrav ljudi, znači danas evo nastavljamo naše preživljavanje. Ja sam, sad ćete vidjeti, ja sam napravila krevet, ali nisam htjela da snimam kako sam tražila te ovce pola sata. Tako da sam jednostavno napravila krevet, ali nisam to snimala. Ja sam, tražila sam ih pola sata. I bilo bi glupo da sad epizoda traja pola sata, a da u njoj samo tražim ovce. Dobro, da sam napravim jednu sekiru. Pošto želim da drveta, zato što želim da napravim kuću. Neku malu kućicu i tu ćemo da se nastanimo nekoliko epizoda. Zatim idemo dole da tražimo neke rude i onda pravimo jednu veliku kuću. Eto, to je plan za narednih recimo 10 epizoda. To će biti plan. Znači, ajde da cepamo drva. Da, što se tiče Skyblocka, snimala sam pre Skyblock i treba da počnem novo preživljavanje Skyblocka, zato što mi se ono koje sam snimala, ono mi je strašno zabagovalo kada sam igrala. Mislim, nisam snimala, nego sam samo tako igrala. Strašno mi je zabagovalo i isključio mi se kompjuter i kada sam ušla na Minecraft pa na taj Skyblock, odjednom sve mi se obrisalo. Tako da mislim preko sutra ili sutra će izaći ta epizoda. Mislim ta nova epizoda Skyblocka. Tako sve mi se obrisalo, ja sam bila tužna zato što sam se toliko trudila, kao što ste sami vidjeli, toliko sam napravila, jednostavno da mi se obriše samo. Tako da, kažem, počet ćemo novo. Ajde da sagradimo. Kažem, ovo će biti jako mala kokoška. Beži bre. Ja se da ne mogu sagraditi. Beži bre glupa kokoška. Bog te što sija sunce kroz moj prozor. Kao što vidite, napravila sam mač, ali nisam još prebacila na mirno. U sljedećoj epizodi ćemo na ovako, to ćemo uraditi u sljedećoj epizodi. U sljedećoj epizodi ovog Minecraft preživljavanja odlučila sam da počnem negde da kopam rudnik. Tako da nađem neke dobre rude, da treba se snađem za hranu, da ne ugladnim, ali razmišljam da napravim, voda mi je dosta blizu. Mislim, tamo imam neku puščaru sa jako malo vode, ali dobro, i to će mi poslužiti da bi napravila neku minijaturnu njivicu. Da bih barem imala šta da jedem, što bija ovo sunce, bog te. Ovo glupava kokoška stvarno traži da ja ubijem. Da, što se tiče, kada budemo sve sredili kuću i tako, što se tiče istraživanja, tako Minecrafta, tako tih predela u Minecraftu, ja to neću raditi iz prostog razloga, zato što ja ne pamtim dobro, pamćenje mi nije najjača strana, tako da jednom sam ja, čim sam dobila ovaj Minecraft, ja sam napravila jedno preživljavanje. Ja sam napravila neku ogromnu kućarinu, znači kućarina je bila i po. I ništa. Napravim ja kuću
I ja tela, pri tomu bila neka velika pećina. I ja tela, hajde da istražim što da ne naći dijamante, zlato, svakakva ludila. I ništa, uđem ja lepo u tu kuću, pećinu. I istražujem ja nju, nađem ja metal, ugalj, svakakva ludila, dešavanja i poslije ja htjela da izađem iz te pećine, a ta pećina velika ko Novi Beograd, da nađu. A da, i ja sam htjela da izađem, ali nisam mogla. I tako ja lutam tom pećinom i više nisam našla svoju kuću. Jeste, našla sam izlaz, ali na potpuno drugačijem mestu. Hajde sada, kuća će biti minijaturna, baš jako minijaturna. Pa ćemo probiti rupu za vrata. Nadam se da kad budem istraživala, mislim kada budem tražila rude, nadam se da ću naći dosta dobrih ruda. Kao što su dijamanti, zlato, metal i tako svakakve rude koje postoje. Lapis, crveni kamen. Mislim, ja baš ne volim kada sretnem crveni kamen zato što ja nemam pojma šta se radi sa njim. Mislim, čula sam da se od njega prave zamke, ali ja nemam talenta da pravim zamke. Baš nisam neki pro. Evo naša minijaturna, ali baš minijaturna kućica. Tu ćemo u sljedećoj epizodi napraviti prozore. Onda ćemo malo, mislim, nećemo ništa uređivati ovu kuću, nego ćemo u sljedećoj epizodi samo ćemo napraviti prozore i idemo da kopamo. Da bismo našli svakakva ludila. Vidim da iz ovog drveća ispadaju jabuke, što mislim da se jabuke mogu pojesti. Mislim, to je sve normalno da se jabuke mogu pojesti. Mislim, zašto jabuke jedino služe nego da se pojedu? Mislim, dobro, jedino crvima prave dom, eto, jedino to radi. I što nam pomažu oko jela. Hajde napravimo jedna vrata. Da nam opet ne bi ulazile kokoške i krave. U stvari, ja do sad na ovom preživljavanju još nisam srela krave. Krevet? Pa ne znam, ljudi, mislim da bi to ne znam, bilo to. Ne sviđa mi se mjesto za krevet. Kao što sam rekla, to bi bilo to i poz.